Ovog vikenda spušta se zavesa na prvenstvo druge muške košarkaške lige. U poslednjem kolu play-offa košarkaški klub Pirot igra sutra u Čačku sa ekipom Železničara. Košarkaški klub Pirot će bez obzira na rezultat prvenstvo završiti na trećem mestu. Za poslednji meč u tim se posle zalečene povrede vraća Lazar Dimovski. Jeste, imao sam povredu, nažalost na treningu sam se povredio pre jedno dve nedelje. Sada je sve ok, spreman sam za utakmicu sad u subotu protiv Železničara. Jeste, utakmica nema rezultatski značaj, ali mi svakako idemo na pobedu. Kako stići do te pobede? Pa jednostavno, svih 40 minuta ćemo morati da se borimo. Ekipa Železničara je stvarno ozbiljna ekipa, tako da bez truda ništa nećemo postići sutra protiv Železničara. Pirot će pokušati pobedom da završi sezonu, a dodatni motiv je činjenica da se igra u Čačku, gradu košarke. Nama je i svaki meč, i ovaj kao i ovaj prethodni, šansa da pokažemo neki nivo do koga smo stigli. Igramo u hramu košarke jugoslovenske, tako da ćemo se potruditi da se ponašamo na taj način i o svojom igrom zavredimo i ovo mesto na kome smo, a i da znate da u Čačku ima puno navijača, puno ljudi koji poznaju košarku, tako da ćemo se potruditi da to nekako napravimo jedno lepo veče sa uspešnim krajem. Treće mesto u ovoj sezoni je uspeh. Postoje neke najave i reorganizacije takmičenja. Možda će i to treće mesto biti dovoljno za plasman u Košarkašku ligu Srbije. U Košarkaškom savezu imaju ideju da se lige na neki način transformišu, tako da možda i ovo naše treće mesto bude imalo prvoligaški značaj. Ne znamo, nije ništa potvrđeno, ali se priča i razmišlja na tu temu, tako da nam je jako bitna čitava sezona bila. Imamo jedan, da kažem, korektan broj pobjeda i nastavit ćemo tako sa željom da budemo još bolji, naravno. Utakmicu u Čačku Železničar košarkaški klub Pirot igra se sutra od 19 sati.